Vidi ova kako je crna, brate, ne vidimo se. Vidi, cela crna jebote. Au! Šta, nisi vidio nikad kokošku crnu? Ne bre, jebote, bože. Vidi crna, skroz, Fran. Vidim. Brate, uhvati je ovaj smago. Čovjek ulovio kokošku, odnesi ju u radionicu da nosi jaja, zamisli kraja. Zamisli to. Kako si ju uhvatio? Pa za krila iza, dođeš i ova krila što ima, samo uzmeš i ne može ništa. Ti nisi nikad kokošku ulovio? Kuda lovi kokoške? Ja sam na celu kod babe jednu. I ja isto, nisam bio mlađi. Ja niš. Ovaj, a ti stera oko bre stojim. Je li smago, kljun? Daj ovu crnu ulovi, smago. Ulovi crnu, pa smago, možda su crna jaja. Pa to smo ulovi. Ovu smo ulovi. Ne smiješ ih loviti ovdje. Evo ga, znam da nema muda. Ti sjeđaš kad je Kristen raščerupao onu prošle sezone, pa su iznili van. Jel ti kad napao pjevac? Mene je napao 2-3 puta, bre. Ovdje? Kad sam Maj Geri je bio. Mene tamo kod babe. Zajbani se ovdje. Šta je se? Maj Geri, odmah sam ga prevrnuo. Da, odmrogo. Pa nema, neću da rizikujem ništa. Tač. To su ozbiljne stoke. Zajbani se ovdje. Ja kad sam bio mlađi, baba mi je čerala da gurem prs u dupe, da osjetim jaja. Šta? Pod kokuške. Znaš, da mu... Vidi, bre, Janiš. Ne piše mi to. Vidiš, da li ima jaja? Vidi, bre, ne. Zamisli to, bre. Ali sam gledao da ga baba čerupa vadi crijeva iznutrice. Da se sve gleda. Ja sam gledao... Imaš li cigare? Dokle mi, znaš da nema. Uzmi moj luk, daj, neko uzme. Čuješ? Evo, uzmi su, Janiš. Ej, gledao, ja sam gledao kad moj deda, oni kupe pa on klao tamo u dvorište. I ovako iseče glavu, tiš, i ona mu pobeže. I ona trči, da. Trči, brate, bez glave, prska krv na sve strane, brate, po beloj fasadi, krv sve. Evo. E, ja ne sam kaj je... Evo, odu kada vino da ne puknem, pa još. Koliko je aviona prošlo, evo to. A, počeli su da lete. Eno ga je tamo još jedan, šesti. Eno, sedmi, osmi, gledaj dole, još daleko. Znači, korona prolazi sad. Dosta leti. Ja vidim sad samo dva. Tri, aha, četiri. Da, da. Ja vidim četiri. A, četiri, da. Samo četiri. Kako je plavo nebo, nema nigde oblaka. Aha. Ima tamo u delinu. Već od nedelje prošlo je ovako vreme. Šta? Od prošle nedelje ovako vreme. Brate, jesi gledao ti ono, prošle godine, Fran, da, bio si ti prošle godine. Znaš da je bila ovdje ona, da, znaš, ona... Sad je pričao. Jedna, ona... Pa to sam pričao sad, upravo. I sjedio ja gore sa Majom. I sad ja kažem, ajde na broj 10 domaćih životinja. I ovo, i gledao sam, šta je rekla? Slušalo. I sad ona, brate, gleda ovako, nabraja kokoška. Ova krava, ovca. Mačka, ker, nabroja ona, devet nabroja i brate, ne znam šta će, ne može se desete, seti. I brate, prolazi golub ovuda, kaže, golub. Ja, treba da umre, treba je klonirati, brate, golub. Golub. Šta je rekla za glavni grad Španije?